Ivan Kukolj Kuki uvijek je naravno prijatelj naše produkcije i drago mi je kad se družimo. Družili smo se koliko već 20 godina sigurno. Pa ja i ti se znamo, Boga mi ima zaista puno godina. Drago mi je da si uvijek tu kada smo zajedno i kada je razlog za pesmu, veselje i za nešto novo, oprošteno, relativno nova pesma. Pa jeste, to je zašto po nekih mjesec i pol dana Steva Simeunović i Kobacu radili pesmu. Pa po meni je ok pesma i počela se polako da slušam, a da ja već radim drugu sa Banetom Vasićem i Miladinom Bogosavljevićem. To ću, mislim, da završim negde do polovine januara, pa vidjet ćemo o tom, potom, pa kasnije ćemo. Pa imam još jednu sa Nenadom Nikolićem Patalom, negde u martu mesecu da radim i tako da uvek po jednu pesmu guram. Da, ništa, u novoj 2019. želim ti puno sreće sa novim pesmama i da naravno nastaviš dalje i Ćerkice dobro, familija super. Svi smo živi i zdravi, guramo napred, ja svim ljudima na svetu želim da budu živi i zdravi, da imaju malo više para i da se vole naravno. I malo više dece, jer ljudi, kad je Kuki dobio još jedno dete, ja mislim da si preporodio si se. Pa gledaj ovako, Marija je mene vratila u život, ja ću da nastavim da dobijem makar još jedno dete, ali ne pitam se ja samo, tako da vidjet ću. Svaka ti čast, hvala. Hvala lepo.